Dobroveče, dobrodošli. Na tribinu Upoznaj moj temperament. Pre svega želimo da vam se zahvalimo što ste se u ovakvom broju odazvali našem pozivu. Želimo da se zahvalimo roditeljima koje vidimo u publici večeras, a koji su prošli naše treninge Razumi me, upoznaj moj temperament, izazovno dete. I za njih je večeras ova tema, ovo uvodno predavanje dobro poznato i prepoznajemo negde da su oni večeras ovde pre svega da bi bili podrška nama. I hvala im na tome. Zahvaljujemo se našim dragim koleginicama koje su ovih dana zdušno zajedno s nama pomagale nam i šerovale na društvenim mrežama poziv za ovu tribinu. To je timski rad. I na kraju da se zahvalim ljudima iz Kulturnog centra koji su prepoznali značaj edukacije, podrški i ova organizovanja ovakvih susreta za roditelje dece ranog uzrasta, najmlađeg uzrasta. Koliko je to značajno, pokazali ste večeras svi svojim dolaskom. Nadamo se da će biti prilike da se družimo na još neke značajne teme, značajne za ovaj najmlađi uzrast. Ima simbolike i to u tome što smo se danas ovde okupili na praznik koji obeležava našeg velikog prosvetitelja na Svetog Savu. I to nam znači, i u tome ima neke simbolike. I na kraju da se predstavim, moje ime je Marina Koprivica, ja sam defektolog logoped. Večeras zajedno sa mnom je moja draga koleginica i nas dve u ovoj priči jesmo zajedno od početka, Žana Erdeljan, psiholog. I u ovakvim prilikama nas dve volimo da istaknemo, da imamo tu to zadovoljstvo, imamo tu privilegiju da obe radimo u predškolskoj ustanovi. Ta privilegija jeste da nas dve u svakodnevnom radu imamo kontakte sa decom i sa roditeljima. I to je naše bogatstvo, naša praksa. Upravo ta praksa jeste ključ zbog koga i razlog zašto je već više godina u fokusu i našeg učenja i naše prakse upravo temperament. Zato ćemo večeras govoriti o tome zašto je važno upoznati temperament deteta, zašto kažemo da je temperament karika koja nedostaje, zašto je temperament značajan za vaspitanje deteta i zašto je neophodno podržati dete u skladu sa njegovim temperamentom, pružiti mu podrške i zašto je to važan preduslov za njegovo srećno odrastanje. Ono što je takođe važna činjenica kada govorimo o ovoj temi i zašto se mi njome bavimo, svakako jeste i činjenica da i Žana i ja imamo izazovan temperament. Ali šta je i koji je zajednički zadatak svih nas večeras ovde prisutnih, koji je možda najvažniji i onaj prvi zadatak koji nam je zajednički? To svakako jeste razvoj deteta. I šta je to nama poznato kada govorimo o razvoju? Poznato nam je da je razvoj univerzalan, da on teče jednim dobro poznatim univerzalnim tokom i redosledom i da taj redosled je takav bez obzira gde je, u kojoj kulturi dete rođeno i raste, razvija se. Šta bi to konkretno značilo? Da univerzalnost razvoja nosi jednu predvidivost, odnosno jedna razvojna faza prethodi drugoj razvojnoj fazi.
da znamo i da nam je poznato da dete određenog uzrasta, na određenom uzrastu, prohoda. Na određenom uzrastu počinje da govori. I na taj način, poznavajući univerzalnost razvoja, mi tačno znamo šta na određenom uzrastu možemo da očekujemo, odnosno šta će dete znati, koje veštine će usvojiti. Govorimo o većini dece. Takođe znamo da određene razvojne faze jesu više izazovne za brigu o deci, više izazovne za roditelje, više izazovne za sve ostale koji su bitni, koji brinu, učestvuju u njihovom razvoju. Neke druge faze su manje izazovne. Ono što je takođe važno jeste da ovu izazovnost većina dece lako prevazilazi prelaskom u sledeću razvojnu fazu. Šta još o razvoju znamo? Znamo da je njegova bitna karakteristika kontekstualnost, odnosno značaj konteksta za razvoj deteta. Pa govorimo o društvenom kontekstu, o kulturnom kontekstu, ali govorimo i o značaju prostora u kome dete odrasta, o igračkama, o veličini prostora koje je detetu dostupna da bi se kretalo. Govorimo o slikama, prizorima, mogućnosti manipulacije predmetima, o zvucima, muzici i govoru odraslih. Takođe, kontekst čini onaj socijalni kontekst koji nam govori o brizi, dostupnosti, reaktivnosti odraslog, pa ponovo pre svega roditelja. Govorimo o telesnom dodiru, emocionalnim odnosima između odraslih koji su u detetovom okruženju. Govorimo o glasovnoj i verbalnoj komunikaciji, o odnosu deteta i odraslih, igri deteta sa odraslima, sa vršnjacima, njegovim odnosom sa vršnjacima i učenjem kroz iskustvo. I po našem skromnom mišljenju, čini nam se da ove dve karakteristike, ili kako mi volimo da kažemo, karike razvoja, dobro poznajemo. I vi i mi. Da su one dosta zastupljene i većinom zastupljene i u literaturi, kako onoj namenjenoj roditeljima, tako i literaturi, stručnoj literaturi namenjenoj profesionalcima. Takođe i edukacije. Čini nam se da i edukacije za roditelje, ali i za nas profesionalce, odnose se negde i pre svega nas unapređuju da budemo bolji i više podržavajući u ove dve karike, naravno važne, razvoja. Međutim, mi večeras, želimo da govorimo o onoj trećoj kariki razvoja koja se odnosi na jedinstvenost deteta. Pa sigurna sam da vam je poznato kada čitate rečenicu dete tog i tog uzrasta zna, može, treba, da, to i to. Uvek sledi ono ali. Ali imajte u vidu, svako dete je jedinstveno. I nekako ta jedinstvenost, ponovo, je to naš skroman uvid, je nekako ostala nedovoljno jasna. Kao da smo u nedovoljno podržani i vi i mi u toj karici važnoj razvoja deteta. I upravo o tome govorimo i upravo otuda naš interes za priču temperamenta. Jer temperament dobrim delom daje odgovor
o jedinstvenosti deteta. Koliko je dete jedinstveno. Odnosno, temperament nam daje jedinstvenu mapu deteta. Pomaže nam da ga bolje razumemo i da ga bolje podržimo u njegovom razvoju. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da nam temperament daje odgovor na pitanje kako dete reaguje na svoje okruženje. Ispoljava se kroz ponašanje i predstavlja onaj preferirajući stil u ponašanju. Temperament je urođen, biološki determinisan i to je ona detetova datost sa kojom se rađa. I kada večeras budete više upoznali šta to sve ide iz temperamenta, tada će roditeljima postati jasno da su te reakcije kod deteta prepoznavali već vrlo rano po rođenju. I upravo temperament je značajan u tome što, iako kažemo da je on urođen i ostaje manje više nepromenjen tokom čitavog života, osoba može da nauči da se ponaša drugačije u skladu sa svojim temperamentom, ali u skladu i sa okruženjem, sredinom u kome živi. I tu je njegov značaj i tu je i tu šansu smo mi prepoznali. Ja sam sigurna da ste se bar jednom u životu svi vi pitali kako je moguće da neki dobri roditelji, roditelji za koje verujemo i vidimo da su kompetentni u svom roditeljstvu, imaju decu koja se, uslovno rečeno, loše ili problematično ponašaju. Ili jeste? Verujem da ste sebi postavili i da negde u svom okruženju imate i suprotne primere. Roditelje za koje možete da kažete da u roditeljstvu nekako, da im roditeljstvo nije baš jača strana, a pritom imaju dobru, sjajnu, da ne kažemo i sjajnu decu koja se sasvim ok, korektno ponašaju, ne izazivaju negde veće probleme i roditelji sa njima nemaju problema. U svakodnevnoj komunikaciji, u svakodnevnom životu. Sigurna sam da vas je bar jednom u životu interesovao i odgovor na pitanje šta je to što u većoj meri utiče na razvoj deteta. Da li je to nasljeđe ili je to sa druge strane okruženje. I između ostalog i neki vaspitni uticaj i nekako i neki odnos između roditelja i dece. Na sva ova tri pitanja, ali i na još neka značajna pitanja, još je sredinom prošlog veka odgovore dala jedna vrlo, vrlo značajna studija. To je bila njujorška longitudinalna studija koju su 1956. godine započeli bračni par, Stella Chess i Alexander Thomas. Oboje su po svojoj osnovnoj vokaciji bili psihijatri i negde su hteli tom longitudinalnom studijom da dokažu da američko društvo, prvenstveno američka negde naučna grupa naučnika koja se između ostalog bavila razvojem, nije u pravu kada negde prstom upire u prvenstveno majke neke problematične dece. To su studijom i dokazali. Ono što je prednost ove studije o kojoj pričamo je to što je ona, kao i svaka longitudinalna studija, prvo trajala dosta godina. Ova je, čini mi se, bila jedna od rekordno dugo trajućih studija. Naime, trajala je 30 godina. Stella Chess, Alexander Thomas i njihovi saradnici su od, kao što sam rekla, 1956. narednih 30 godina pratili 133 dece uzrasta od 3 meseca nadalje iz 84 porodice i dokazali upravo i potvrdili negde
neku osnovnu i početnu hipotezu. Najznačajnija hipoteza je između ostalog bila i ta da je nekim roditeljima u njihovom roditeljstvu od prvog dana rođenja deteta bebe teže. Tom studijom su upravo to dokazali. Pored te studije, pored tog osnovnog zaključka, dokazali su još neke važne stvari, između ostalog i to da je sasvim pogrešno negde pretpostaviti da je nasleđe dominantno uticalo na razvoj nekog deteta, kao što je pogrešno tvrditi i da je samo okruženje ili ti vaspitanje, između ostalog, takođe oblikovalo razvoj određenog deteta. Oni su upravo rekli, u stvari Stella Chess je rekla, jednom prilikom izgovorila jednu vrlo, vrlo interesantnu rečenicu. Ona je naime rekla, svi veruju u dominaciju okruženja sve dok ne dobiju drugo dete. I ja sam negde sigurna da je nekako ta rečenica, upravo rečenica koja na najlepši mogući način opisuje između ostalog značaj temperamenta deteta. Naime, međusobni uticaj nasleđa i okruženja je nešto što je i ova studija i neke druge studije i neka druga potonja istraživanja potvrdila da jeste negde bitan faktor koji utiče na razvoj deteta. Kao što sam rekla, druga važna tvrdnja je da je nekim roditeljima u samom startu, u njihovom roditeljstvu, teže nego nekim drugim. Svaki put kada razmišljamo o nekom idealnom detetu ili nekoj idealnoj bebi, između ostalog zamišljamo, ukoliko je to konkretno beba, u pitanju kako zamišljamo idealnu bebu. Kao bebu koja spava, po mogućnosti spava cele noći pa se ne budi, kao beba koja nema problem sa uvođenjem recimo nove hrane pa novu hranu lako prihvata, kao beba koja je tokom dana mahom raspoložena, kao beba koja, kao bebu koja može lako da se zabavi i kao dete oko kog u stvari mi nemamo nekako, ne mogu da kažem mnogo posla, ali ne pitamo se često da li smo mi to dovoljno dobar roditelj i ne osjećamo anksioznost, ne osjećamo frustraciju tokom svakodnevnog obavljanja svakodnevnih poslova. Međutim, da li bi isto tako mogli da kažemo da beba koja ne poseduje ovakve ili slične karakteristike jeste loša beba? Ne, naravno, studija je upravo to dokazala, da nema dobre i loše dece, nego da ima samo dece koja imaju takvu kombinaciju temperamenta, osobina o kojima će vam malo kasnije Marina pričati, koja je izazovnija i koja je za roditelje prosto teža. Teža iz prostog razloga što neka kombinacija temperament osobina čini da je dete zahtevnije od prvog dana svog rođenja. Određena kombinacija temperament osobina čini da odrasla osoba često veruje da je teže zadovoljiti zahteve dečije prirode, da je teže izaći u susret i da je teže nekako namiriti, uslovno rečeno, tu bebu. Ono što bi ovom prilikom nekako istekla je da je njihova priča, teorija o devet osobina temperamenta Stele Chess i Aleksandra Tomasa negde roditeljstvo dece koju s jedne strane zovemo decom šanse, a sa druge strane zovemo decom izazova, poredila sa jednom jako, jako jednostavnom slikom. Ovo dvoje ljudi su naime tvrdili da je apsolutno dobro poznata stvar da je ovladavanje veštine vožnje bicikla nešto što je kudikamo lakša stvar za učenje od recimo učenje vožnje aviona. Upravo su ovo dvoje ljudi rekli da neki roditelji moraju da nauče da voze avion. Nije im dovoljno da znaju da voze bicikli. Jedan određeni tip deteta, oni su
upravo zbog te specifične kombinacije temperamentu Sabina, kao što sam rekla, nazvala deca, decom šansi, i smatrali su da su roditelji, vaspitači, bake, deke, takve dece i sve odrasle osobe koje jesu u njihovom okruženju, u stvari srećnici, jer je sa takvom decom uslovno rečeno lakše. Sa druge strane, izdvojili su jednu posebnu kategoriju i grupu dece koju su nazvali decom izazova, i upravo su deca izazova u stvari deca koje zahtevaju nešto što se zove dobro uklapanje, o čemu će biti malo kasnije reči. I treći važan zadatak, zaključak ove studije je da su sva deca posjedovala, kao i sve odrasle osobe, određenih 9 osobina temperamenta, da svi mi u ovoj prostoriji koji smo večeras zajedno posjedujemo 9 osobina temperamenta, a da ono što nas međusobno razlikuje jeste stepen ispoljenosti tih 9 osobina temperamenta, i da smo upravo u odnosu na taj stepen ispoljenosti osobina, svako od nas posjeduje određeni temperament profil koji može da bude u skladu sa dečijim temperament profilom, ali i ne mora. Vidjet ćemo šta se dešava kada dođe do sudara temperamenta između roditelja i dece. 9 osobina temperamenta definisane su teorijom Chesove i Thomasa, i one, njih ćemo opisati odgovarajući na pitanja. Koliko dete snažno i duboko osjeća emocije? Da li stalno emocionalno reaguje blago ili snažno? Reći će nam kakav je intenzitet emocionalnog reagovanja deteta. Kada detetu kažete da prekine da radi nešto što ga interesuje ili što želi da završi, koliko lako ili koliko će u trenutku kada to kažete prekinuti aktivnost ili će se boriti da je završi do kraja, govori koliko je dete uporno. Odgovor na pitanje kako vaše dete čulno reaguje na stimuluse i podražaje iz njegovog okruženja, kako reaguje na mirise, ukuse, dodire, vizuelne podražaje, da li primeti i najmanju blagu promenu temperature, da li reaguje i na zvuke niskog intenziteta, da li primeti najmanju promenu u ukusu hrane, da li uočava i najmanji stres kod ljudi. Daće odgovor kako dete, kako vaše dete, koliko je čulno osetljivo. Koliko lako spoljašnji stimulusi promene ponašanje vašeg deteta? Koliko dete odluta i ne završi ono što ste mu rekli da uradi, govori o njegovoj perceptivnosti. Ako odgovorimo na pitanje koliko lako se dete adaptira na promene u njegovom redosledu, u njegovoj rutini, kako reaguje na iznenađenja i kako prelazi iz jedne aktivnosti u drugu, odnosno kako reaguje pri promeni aktivnosti, odgovor na ova pitanja reći će vam koliki je kapacitet za adaptaciju vašeg deteta. Ako odgovorite na pitanje koliko dete regularno ili u isto vreme zadovoljava svoje potrebe za spavanjem, za ishranom i druge biološke potrebe, onda ćete znati koliko je vaše dete regularno. Negde to roditelji i sami uoče koliko im je lako da predvide te detetove potrebe. Kada je dete
regularno, veoma regularno, onda je to roditeljima lak posao. Ali kad nije, onda je to poprilično težak posao, pogotovo dok dete ne govori. Ako odgovorite na pitanje koliki je nivo detetove aktivnosti, koliko ima dete potrebu da bude u pokretu, da li vaše dete stalno je u pokretu, trči, skače, ima potrebu da se telesno troši da bi se dobro osjećalo, ili je mirno i smireno, govori koliki je nivo energije vašeg deteta. Odgovor na pitanje kako vaše dete reaguje u novim situacijama, kako reaguje na nove ljude, govori vam koja je njegova prva reakcija. Prva reakcija na novo. Odgovor na pitanje kako je vaše dete pretežno raspoloženo, da li je uglavnom ozbiljno ili je vedro? Da li kako otvori okice je nasmejano ili je uvek i pretežno ozbiljan? Govori koje je raspoloženje vašeg deteta, ono preferirajućeg. I kada date odgovore na sva ova navedena pitanja, vi ćete napraviti temperament, opis vašeg deteta. To još uvek nije pravi temperament profil. Kao što je Žana rekla, postoji i ta procena kvantitativno koliko je zastupljena, koja osobina na skali od 1 do 5, ali isto tako tu postoje intervjui sa roditeljima. Vi dobijate jedinstven temperament, profil vašeg deteta. Ali u ovom trenutku i pri ovom susretu ja verujem da su sada roditelji negde prepoznali neko od ovih navedenih ponašanja, reagovanja deteta i da ste rekli nisam znala da ovo ide iz temperamenta. Da li ste? I to je značajan i to nam je jako važno. To nam je značajan uvod za ovaj nivo večerašnjih informacija. Zašto? Zato što već u ovom trenutku vi bolje razumete svoje dete. Znate da je to njegov temperament, da to ide iz njega, da je to njegova datost, da je to njegov, kažemo, basic self. Da razlog takvog njegovog reagovanja, da je danas gladan u 8 ujutru, ali već sutra može biti gladan u 11, da večeras ide na spavanje u 8, ali već sutra može do ponoći da bude vrlo, vrlo raspoložen. I da to nije posljedica njegove razmaženosti ili vašeg lošeg ili neadekvatnog roditeljstva. Ove osobine i ove reakcije što je dete manje, pre svega proizilaze samo iz njegovog temperamenta. I to je značajan uvid. Međutim, imamo taj uvid i nije dovoljan. Zašto nam je to značajno? Šta nam to znači i šta mi možemo poznavanjem, dobrim poznavanjem temperamenta deteta, šta možemo da učinimo i koje su nam dobiti da bi njegovo odrastanje učinili srećnijim. Možemo bolje da izaberemo aktivnosti koje nudimo detetu, da one budu u skladu sa njegovim temperamentom. Kako dete raste, možemo da ga ohrabrimo sa mnogo više samopouzdanja, da se oproba u nekim aktivnostima koje su za njega nove
ali koje mi negde poznavajući njegov temperament prepoznajemo da bi mu godila i da ga podržimo u tome. Takođe, možemo da budemo bolji u vaspitanju i disciplinovanju deteta u skladu sa njegovim temperamentom. Možemo da ga bolje podržimo u njegovom odrastanju, da ga bolje pripremimo za budućnost, učeći ga da kako raste, samostalno donosi odluke i bira aktivnosti i svoje ponašanje modifikuje u skladu sa temperamentom, ali i u skladu sa očekivanjem sredine u kojoj odrasta, u kojoj živi. Poznavanjem temperamenta, i ovo nam je vrlo važno i značajno, roditelj sa mnogo više samopouzdanja može da sarađuje sa vaspitačima, sa nastavnicima, sa detetovim lekarom, sa detetovim terapeutom, ali isto tako sa bakama, sa dekama, tetkama i svim ostalima koji su bitni za njegovo odrastanje. Zašto? Zato što će roditelji sa više samopouzdanja biti u, rekla bih, reprezent deteta, što je dete manje. I sa mnogo više samopouzdanja reći da, ali to ide, da, razumem o čemu govorite. Ali tako njegovo ponašanje ide iz njegovog temperamenta. Tipa, da, on ima potrebu da bude stalno u pokretu. Nije on bezobrazan. To što on ima teškoću da sedi na jednom mestu, to nije bezobrazluk. Ili to nije zato što ga ja nisam naučila da kada se kaže da treba da se sedi, da će sedeti. Ne. To jeste njegova istinska potreba u tom trenutku da se kreće. Jer da bi se osjećao dobro, on mora da se kreće. Primer, ukoliko imamo visok nivo energije. Ja ovde među vama znam neke osobe koje dobro poznajem, koje imaju ovu osobinu visoko zastupljenu u svom temperamentu i koje bi na sastancima cupkale ili se okretale. Otprilike imam potrebu, to su ti prihvatljivi načini kada trošite svoje telo, a imate istinsku potrebu, a znate da morate da odsedite u ovom trenutku toliko. I sve ovo navedeno je znači veoma značajno za odrastanje deteta i obezbeđivanje konteksta u skladu sa detetovim temperamentom. Tek tada mi možemo da obezbedimo njegovo srećno, zadovoljno odrastanje. I na kraju ovog izlaganja ono što je jako bitno jeste da znamo da dok je dete malo, to jeste obaveza odraslog. Znači, odrasli je taj čija je obaveza da obezbedi prilagođavanja konteksta u skladu sa detetovim temperamentom, a na način koji je prihvatljiv za pravila sredine u kojoj dete raste. I kao što je Žana već spomenula, moramo da budemo svesni, ja verujem da vi već sada dobro negde prepoznajete da, ako govorimo o detetovom temperamentu, pa imam i ja temperament, jel tako, kao roditelj. Ima temperament i mama i tata, ima temperament vaspitačica. I to je jedna vaspitačica, druga vaspitačica. Ima temperament i ta lekarka,
svoj specifičan, jedinstven, i terapeut, i baka, i svi oni, znači, u okruženju bitni za dete. Koliko je to temperamenat, jel da? Vrlo, vrlo složena priča. Ali ono što je važno jeste da znate da temperament odraslog i pre svega roditelj ne mora da odgovara temperamentu deteta. I to jeste jedan važan i značajan uvid, ali isto tako i obaveza. Uvek je prvo obaveza na nama odraslim. Spominjala sam malo pre da postoje deca šanse i deca izazova. Deca izazova, pored kompleksnije kombinacije svojih temperament osobina, jesu deca izazova još zbog jedne stvari. Jesu deca izazova zato što su u većoj šansi da sredina ne prepozna kako i na koji način im prići. Kakva očekivanja i kakve zahteve od dece izazovnog temperamenta imati. S druge strane, deca šanse su deca šanse ne zbog toga što su ne zbog toga što je izražajnost njihovih temperament osobina takva da nam se čine nekako lakša, nego upravo zbog toga što i okruženje nekako svojim postupanjem u većoj meri takvo da odgovara njihovom temperamentu. Ovde u stvari dolazimo do ključne ideje teorije temperamenta i teorije devet osobina temperamenta, šta je u stvari važno kada govorimo o temperamentu dece da imamo na umu. Upravo ovo o čemu je Marina malo pre govorila, svest o važnosti dobrog uklapanja između temperamenta deteta i zahteva okoline ili okruženja. I kao što je Marina rekla, negde još jednom čini nam se da je jako, jako važno da to nekako dva puta istaknemo, kada je dete malo, to prilagođavanje mora da potekne od nas odraslih i mora da potekne od sredine. Bez obzira da li je to priča izbora određenih aktivnosti koje detetu prijaju, odgovaraju, bez obzira da li je to priča prilagođavanja određenog vaspitnog stila detetu, bez obzira da li je to priča toga šta ćemo reći jednom detetu u odnosu na neko drugo dete, to je šta ćemo mu uputiti kao recimo reči ohrabrenja u situaciji kada nekako ne ide baš onako kako je ono to zamislilo. Priča dobrog uklapanja je preduslov da sva deca, bez obzira da li su deca šanse ili deca izazova, napreduju, da se razvijaju negde u skladu sa nekim svojim potencijalima i da se razvijaju u skladu ne samo sa svojim temperamentom, nego i sa uzrastom i sa svojim mogućnostima. Govorimo suštinski o dva tipa dobrog uklapanja. Prvi je da to dobro uklapanje podrazumeva nešto što u teoriji Stele Čes i Aleksandra Tomasa govore i spominju kao fizičko uklapanje. Na što se ono odnosi? Ono se odnosi na to da fizička sredina, okruženje detetovo mora da bude, kao što sam rekla, prilagođeno dečijem temperamentu, jer ukoliko se to ne desi, dete svojim ponašanjem i nekako svojom prirodom počinje nama odraslima da liči na dete koje se neprihvatljivo ponaša. Daću vam jedan primer kako tog međudejstva između detetovog temperamenta i neke fizičke sredine. Probamo da zamislimo dete koje je malo pre Marina opisivala, dete koje je veoma aktivno ili dete sa visokim nivoom energije. Sasvim je drugačije njegovo ponašanje ukoliko ono, recimo, živi u malom stanu. Sasvim je drugačije njegovo ponašanje sa istom tom temperament osobinom ukoliko je okruženje drugog tipa, ukoliko on živi, recimo, u velikoj kući sa velikim dvorištem. Sigurna sam da ste nekako sami svesni značajnosti tog tipa okruženja kao veoma značajnog faktora
za ponašanje tog jednog te istog deteta. Drugo okruženje i drugi tip uklapanja između temperamenta deteta je takozvano emocionalno uklapanje. Ono se odnosi na to u kojoj meri detetov temperament jeste kompatibilan u odnosu na temperament njegovih roditelja. Jeste kompatibilan u odnosu na temperament njegovih vaspitača, učitelja i drugih značajnih osoba u njegovom okruženju. Ukoliko nismo svesni da nekad temperament profili mogu do te mere da se razlikuju, mi kao odrasle osobe možemo biti skloni da upremo prstom u dete i da kažemo to što ti radiš nije normalno, to što ti radiš nije okej, zašto mi to radiš? Bez da se pre toga upitamo da nije nešto drugo po sredi, da nije problem upravo u toj priči našeg uklapanja. Šta hoću da kažem? Dokazano je da i neka istraživanja na temu temperamenta dokazuju sledeću stvar, da kada imamo dete koje u odnosu na naš temperament profil u značajnoj meri ima različite temperament osobine, u prevodu ukoliko se mnogo temperamentom razlikujemo, mi smo kao skloni to dete da doživimo kao malog vanzemaljca u nekim situacijama. Mi smo skloni da ne razumemo to dete. Navešću vam primjer, recimo, nečeg što se zove sudar temperamenta između, recimo, roditelja i deteta. Roditelj koji nije svestan ove priče temperamenta i koji nije svestan nivoa aktivnosti, recimo različitog nivoa aktivnosti između sebe i deteta, a pritom je recimo roditelj sa visokim nivoom aktivnosti, on bi s jedne strane mogao da uživa u vremenu provedenom napolju, on bi mogao da uživa u čestoj smeni nekih aktivnosti, mogao bi da uživa u bavljenju nekim sportovima, a da u isto vreme ima dete sa veoma niskim nivom aktivnosti, koje preferira da ostaje u kući, koje preferira da se bavi nekim mirnim aktivnostima, koje preferira recimo da crta. Ukoliko ja kao roditelj nisam svesna te velike i drastične razlike u temperamentu, ja bih mogla da budem sklona da se ljutim na to dete i da ga prekorevam u momentima kada recimo odbija da krene sa mnom napolje da vozimo bicikli. Sa druge strane, postoji nešto što je priča da mi i dete imamo veoma sličan temperament profil. U odnosu na ove osobine koje je Marina malo pre spomenula, sigurna sam da prepoznajete da među vama ima roditelja koji imaju vrlo sličan temperament profil sa temperament profilom svog deteta. Je li ima? E, da li je tačno sada ono što negde iz vašeg iskustva konkretno, ono što kaže studija? Studija recimo tvrdi da su, ukoliko smo vrlo slični temperamentom našem detetu, recimo jednom ukoliko imamo dvoje dece, tada ćemo u situacijama kada nismo pod stresom imati utisak da dete u većoj meri razumemo, da ga osjećamo. Međutim, problem nastaje kada su situacije visoko stresne. U tim situacijama upravo sličnost između temperamenta mog i mog deteta predstavlja glavni problem. I tada nam pomaže neka druga osoba, da ne kažemo partner, recimo druga odrasla osoba pogotovo, čiji temperament profil nije sličan našem. On je kao neka vrsta tampon zone ili kao vrsta neke mere razuma u toj situaciji, nekog ko dolazi i spašava situaciju. Šta kažete? Vazdušni jastuk, da. Da, to je upravo to. Informacije ovog tipa vode negde većem stepenu razumevanja vašeg deteta. Upravo se negde ova tribina tako i zove, upoznaj moj temperament, razumi me, podrži me. Jer upravo ova priča ovim redosledom ide. Ako upoznaš moj temperament, ti ćeš u većoj meri biti neko ko će me razumeti, a ti ćeš onda automatski biti i neko ko će me na pravi način podržati. Obrnute priče nema.
zaista veoma grešimo kada očekujemo da se deca svojom prirodom, pogotovo onom prirodom koja ide iz njihovog temperamenta, moraju prilagoditi nama velikima, a tek onda u nekom odraslom dobu prilagoditi sebi. Nikad ta priča ne ide tim tokom. Uvek mi moramo prvo da se prilagodimo dečijem temperamentu, a tek posle da očekujemo da ono odrastanjem uz tako jednu dobru bazu, uz tako jedan dobar vetar u leđa, bude osoba koja u jednom trenutku u sve većoj i većoj meri izlazi u susret negde očekivanjima sredine. To apsolutno ne znači da mi treba da podilazimo deci. To apsolutno ne znači da mi ne treba da postavljamo neke granice. To samo znači da je zaista neophodno kada smo roditelji da deci pružimo sve ono što je neophodno i što služi njihovom razvoju i da to zaista moramo negde da im obezbedimo. Ja ću vam sada samo na kraju ovog mog izlaganja izneti jedno, dva, tri primera kako bi moglo da izgleda loše uklapanje u odnosu na dobro uklapanje o kom smo malo pre pričali, za koje je Marina dala primer. Primer lošeg uklapanja bi bilo to da vam se recimo u jutarnjim satima devojčica koja je čudno osetljiva, Marina je pričala o takvoj deci, recimo žali na to da je grebe etiketa ili da je grebe šav na čarapi. Mama koja ne razume da ta karakteristika nije priča razmaženog deteta, nije priča deteta koja izvoljeva, bi vrlo ljutito mogla da kaže daj prestani da izvoljevaš, nego ajde požuri, spremi se za vrtić, krećemo. Je li tako? Mama koja razume da to nije priča izmišljanja, je mama koja seče etikete, je mama koja kupuje drugačije čarape. To nije priča koja vodi u razmaženost. To je samo priča kojom ja tebi dajem do znanja da razumem tvoj temperament, da razumem tvoju prirodu i dajem ti do znanja da sam apsolutno negde svojim postupcima tu za tebe na tvom putu odrastanja, gde ćeš ti u jednom trenutku nekad naći neke svoje strategije kako sama sebi na odraslom i sazreti. I sazreti, prosto tako je. I negde jednim delom svoje ponašanje promeniti. Jer ne zaboravimo, kao što je Marina na početku rekla, temperament, profil mi faktički ne možemo da menjamo. Bar ne možemo da menjamo negde do onih puberte. Suštinu. Ne možemo da menjamo. Ono što možemo da menjamo su zaista ponašanja koja proističu iz nekih temperament osobina. Drugi, recimo, primer lošeg uklapanja bi bio primer deteta koje je uporno, koje želi da završi aktivnost u kojoj je, recimo da se igra nekim kockama, to uporno dete želi da se igra tim kockama dok ne završi tu igru. Tata jednog takvog upornog deteta bi mogao, shvativše da je već onako poprilično sati, da insistira da tog trenutka dete završi sa igranjem i da krene na spavanje. Recimo, to uporno dete će se boriti, to uporno dete će negde tatin zahtev doživeti kao pretnju njegovoj prirodi, neće to automatski tako negde shvatiti, ali će se ljutiti na zahtev. Šta će biti kad odraste? Da, tata bi mogao da pomisli kako se zove to, šta će biti kad odraste. Primer lošeg, ako sad popustim, tako je, primer lošeg uklapanja bi bilo to insistiranje da se upravo tog trenutka završi aktivnost, bez ideje da uporna deca moraju da imaju blagovremeno upozorenje da aktivnost treba da se privodi kraju. Razumevanje da tog trenutka kad mi to od njih očekujemo, oni ne mogu da prekinu aktivnost. Koliko god mi želeli da se to tog trenutka desi. I recimo treći primer, zašto navodim upravo ova tri primera, zato što su ona česta u komunikaciji sa roditeljima, ali i sa vaspitačima sa kojima radimo na ovu temu. Recimo roditelja koji bi mogao da ne prepozna da je njegovo dete koje u novim situacijama ne ide ka, nego ide od, dete koje je pomalo inhibirano u nekim novim situacijama, dete koje ne voli da bude bačeno u vatru, taj tip roditelja bi mogao u onim čuvenim posetama ili na nekim rođendanima od tog deteta da očekuje nemoguće.
da ga bace u vatru, da ga neka zbog lične sramote, zbog drugih ljudi ili prijatelja, tera da odgovara na pitanja, da brzo počne da se igra sa drugom decom.